Sad ovako, je li, nije li taj čin doprineo sledu događaja na terenu, tek naša mini fudbal reprezentacija pobednik je Evropskog prvenstva održanog u Sarajevu. Učili na dnevniku turniru lako, imamo biti evropski prvak. Evropska titula bila je povod da srpskom mini fudbalu Dnevnika, danas na tradicionalnoj svečanosti izbora najboljih sportista u pokrajini, dodeli specijalnu plaketu za postignuti rezultat. Čestitamo našim zlatnim reprezentima i želimo im da odbrane titule i da bude uspešna na putu ka svetskom prestižu. Dragi prijatelji, sa nama je predsednik Asocijacije mini fudbala Srbije, gospodin Siniša Milanov. Poštovani sportski radnici grada Novog Sada, uvaženi predstavnici Dnevnika, želeo bih u svoje ime, kao ime organizacije koju predstavljam, da izrazim veliku zahvalnost i veliku čast na priznanju koje smo dobili. Mali fudbal, kao što znate, nije individualni sport i ovo veliko priznanje je zajednički uspeh svih nas. Pre svega bih želeo da se zahvalim svim igračima reprezentacije Srbije u malom fudbalu, kao i kompletnoj upravi na čelu sa selektorom Nebojšom Desnicom. Iako mali fudbal u Srbiji nije profesionalni sport, to nas nije omelo da ga mi tako doživimo i da se svi zajedno ponašamo i radimo kao profesionalni sportisti. Imali smo samo jedan san, a to je titula evropskog šampiona. Pored velikog truda, odricanja i napornog rada, taj san nam se konačno ostvario i upisali smo se zlatnim slovima u istoriju evropskog mini fudbala. Novine Dnevnik su svakodnevno i opširno izveštavale sa svih utakmica minulog evropskog prvenstva i na taj način maksimalno promovisale mali fudbal i uspeh naše reprezentacije. Želeo bih da napomenem da će predstojeće svetsko prvenstvo, koje se sledeće godine igra u Azerbejdžanu, direktno prenositi RTS, sa kojim smo potpisali jednogodišnji ugovor. To svakako neće značiti da ćemo zaboraviti koliko je vaša kuća uradila za mali fudbal, i svakako planiramo da nastavimo ovu uspešnu saradnju. Dnevnikov turnir i 60 godina tradicije su definitivno najstariji i najveći brend malog fudbala u Srbiji. Sa velikim poštovanjem i ponosom, Srpska federacija mini fudbala podržava ovaj projekat. Gospodin Veselin Vilotijević, kao i njegov tim, vratili su stari sjaj i duh petoparca u malu dvoranu Spensa. Dnevnikov turnir je opet novogodišnja tema među ljubiteljima malog fudbala u Novom Sadu, a bogami i mnogo šire. Veseline, definitivno si uspeo. Još jednom bih hteo da se zahvalim svima koji su verovali u nas i koji su do sada podržavali rad Srpske federacije mini fudbala. Takođe bih hteo da čestitam jubilarni 60. rođendan Dnevnikovom turniru i kako tradicija nalaže, spremili smo jedan mali poklon za našeg slavljenika, te bih zamolio gospodina Vilotijevića da primi ovaj skromni poklon. Hvala još jednom. U ime kuće Dnevnikove dobrodošlicu na žreb jubilarnog Dnevnikovog turnira poželit će nam izvršni direktor Dnevnika Vojvodina presa Snežana Milanović. Poštovani učesnici Dnevnikovog turnira o malom fudbalu, dragi gosti, dragi prijatelji, hvala vam puno što ste svojim učešćem i podržali ovaj turnir koji ima zaista dugu tradiciju. Posebno zahvalnost dugujemo gospodinu Veselinu Vilotijeviću koji je postao čuvar ove tradicije. Meni je lično drago da sam ja u ime Dnevnika, ispred Dnevnika, čuvar ove tradicije, budući da u mojoj porodici postoji jak kult fudbala i to po ženskoj liniji i da su se nekako naši životi odvijali u pauzama između dve utakmice. Tako da pratit ćemo vaše utakmice, drago nam je da učestvujete, želim vam svima puno sreće, želim vam što manje povreda, ali zaista što manje povreda i takođe želim ovom prilikom da proglasim i zvanično započnemo, otvorimo žreb 69. jubilarnog Dnevnikovog turnira o malom fudbalu. Hvala našoj